Nismo mogli, a da prilikom ove posete, jednoj od najuglednijih firmi ovog tipa na vojvođanskim prostorima, ne pitamo o ukupnoj oceni ovogodišnje žetve, s obzirom da su vredni domaćini upravo privodili kraju poslove na imanjima BMM iz Kaća. Završava se žetva danas, sa današnjim danom, uglavnom sam zadovoljan sa žetvom. Šta govore brojke, šta govore brojke rezultati? Brojke govore, prinosi su bili dosta skromni, rezultati su dosta, prinosi su dosta visoki. Malo smo imali problema na ovom delu atara, tuko nas je led, umanjeno nam je prinose nešto, ali sve u svemu, prezadovoljan sam u odnosu na zadnjih 10-15 godina otkad se ja bavim intenzivno sa proizvodnjom pšenice. Je li se poboljšalo nešto kada je ovo? Jeste, poboljšalo se, došle su dobre sorte, došli su bolji. Prinosi su se povećali, kvalitet, što je nama najvažnije u mlinskoj industriji, kvalitet se poboljšao, tako da očekujemo dobru godinu i sa dobrim kvalitetom pšenice i sa visokim rodom. Dokle će trajati otkup? Po otkupu još par dana, ove kasnije malo, ove sorte koje su malo kasnije prispele, još jedno, dva, tri dana završit će se žetva. Hoće li silosi biti puni? Biće silosi puni, zadovoljan sam. Tepiću, da bi silosi bili puni, mora sva agrotehnika da se odradi. Ove godine kakva je bila agrotehnika? Pa mogu vam reći da smo ove godine baš posvetili pažnju proizvodnji pšenice iz razloga što se bavimo preradom žitarica, to nam je osnovna delatnost, a ovo smo uzeli čisto da imamo prateće elemente u toku proizvodnje i da možemo mi našim nekim iskustvima i znanjem pomoći i ostalim našim saradnicima da odrade kvalitetnu pšenicu. Gospodine Tepiću, koliko dugo se bavite ovim poslom? Punih 26 godina sam ja prisutan na Kaćkom ataru, radio sam u DP Slogi Kać, pa sam posle prešao u BMM kod Bore Mitrovic, sad sam šef proizvodnje, vodim ovu proizvodnju i iz izjave gazde videli ste da je on zadovoljan, prinos solidni. Znate zbog čega sam vas pitao da radite, koliko dugo radite? Pitao sam zbog toga da uporedite godinu sa nekom, imali? Pa mogu vam reći, ja nisam zapamtio ovakvu godinu, da su tu prinosi pšenica, ne pričam samo za jednu sortu, nego ukupno za sve sorte, tu negde preko 6 tona po hektaru. Kvalitet sve? Kvalitet je na zavidnom nivou, čuli ste iz izjave mog gazde da je on je ipak u mlinarstvu. Što se tiče mlinarske industrije, ove godine kvalitet najkvalitetnija u zadnjih nekih 10 godina. Za kraj mi reci samo još i oca ovo, moramo da postavimo pitanje agrotehnike. Se odmah zatvaraju brazde, šta se radi, znači šta je tu sad kad ljudi završe žetvu? Pa mogu vam reći, ja neću mnogo da filozofiram, ja se slažem sa ljudima da idu redukovanu obradu u proizvodnji pšenice, ali da bi postigli neke vrhunske rezultate, ovo o čemu sad pričamo, složit će se i drugi stručnjaci, mogu reći da mi idemo polu redukovanu obradu, znači teška tanjirača u jesenjem delu, onda idemo obavezno prisustvo MAP-a, to je 11.52.0, s obzirom da su analize pokazale da u ovoj zemlji fali fosfora, kalijuma ima previše i onda smo išli na tu varijantu da smanjimo. Sa onom 3x15 ljudi nisu mogli postići ove rezultate, to mora biti svima jasno. Znači zatvaranje? Zatvaranje obavezno brazda, oranje. Posle ovog što sam rekao redukovane obrade ide obavezno oranje po mene, a sad nek drugi procene u zavisnosti od onog šta hoće da napravi. U BMM Mlinu iz Kaća izašli su u susret i ovdašnjim stočarima. Svako ko je želeo i ko želi, može da se ovde kao i na drugim parcelama snabde besplatno sa slamom. Nema sumnje, jedan lep gest koji u vremenu u kojem živimo, a imajući u vidu da sve košta, pokazuje da se nije izgubilo ono ljudsko što čovek nosi kao živo biće. Još malo slika sa žetve 2011. iz Kaćkog atara u društvu naših prijatelja koje smo s pravom pozicionirali, jer BMM iz Kaća jeste mesto koje uliva sigurnost u svakom pogledu, mesto na koje je lepo doći i drugim povodom, jer kad je neko domaćin, on je domaćin, a Bora Mitrović više je od toga.